Dela apostolska, 13. glava. Prvo Pavlovo misionarsko putovanje. A u Antiohijskoj crkvi behu proroci i učitelji, Varnava i Simeon zvani Niger, pa Lukije i Kirinac, Manain, odgajan Sirudom, Tetrarhom i Savle. Kad su oni služili Gospodu i postili, Duh Sveti reče: odvojte mi Varnavu i Savla za delo na koje sam ih pozvao. Tada postiše i pomoliše se Bogu, položiše ruke na njih, pa ih otpustiše. Na Kipru. Oni pak poslani od Svetoga Duha siđoše u Selevikiju, pa odande otploviše na Kipar i kad dođoše u Salaminu, objavljivahu reč Božju u judejskim sinagogama, a imahu i Jovana kao pomoćnika. I kad prođoše celo ostrvo, sve do Pafa, nađoše nekog vračara, lažnog proroka, judejina, koji se zvao Variusis, i koji beše sa prokonzulom Sergijem Pavlom, razboritim čovekom. Ovaj prokonzul dozva Varnavu i Savla i zaiska da čuje reč Božju. Ali njima se protivi Elima vračar, jer njegovo ime prevedeno to znači u nastojanju da odvrati prokonzula od vere. Savle pak, koji se zove i Pavle, ispunjen Duhom Svetim, pogleda na njega i reče: o ti, pun svakog lukavstva i nevaljalstva, sine đavolji, neprijatelju svake pravednosti, nećeš li prestati da izvrćeš prave puteve Gospodnje? Vidi sad, ruka Gospodnja pada na tebe, bit ćeš slep i nećeš videti sunca za neko vreme. I odmah pade na njega mrak i tama, te je išao naokolo i tražio ljude koji će ga voditi. Tada prokonzul, videvši šta se dogodilo, poverova, zadivljen naukom Gospodnjom. U Antiohiji Pisidijskoj. A Pavle sa svojim društvom otplovi iz Pafa i dođe u Pergu, Pamfilijsku. Tu se Jovan odvoji od njih i vrati se u Jerusalim. Oni pak produžiše iz Perge i dođiše u Antiohiju, Pisidijsku, da uđoše u sinagogu u subotnji dan i sedoše. A po čitanju zakona i proroka, starešine sinagoge poslaše k njima i poručiše: braćo, ako imate kakvu utešnu reč za narod, govorite. Na to Pavle usta, mahnu rukom i reče: ljudi Izraeljci i vi koji se Boga bojite, čujte. Bog ovog izraelskog naroda izabra naše očeve i podiže narod u tuđini u zemlji egipatskoj. I podignutom rukom izvede ih sa te zemlje. I oko 40 godina nosio ih je i hranio u pustinji i uništi 7 naroda u zemlji Hananskoj i dade im njihovu zemlju u nasljedstvo za nekih 450 godina. Posle toga dade im i sudije do proroka Samuila. Od tada zatražiše cara i Bog im dade Saula, sina Kisova, čoveka iz Venijaminova plemena, za 40 godina. Kad njega odgurnu, podiže im Davida za cara, za koga posvedoči i reče: nađoh Davida, sina Jesejeva, čoveka po mom srcu, koji će uraditi sve što ja hoću. Od njegovog potomstva Bog je shodno obećanju podigao Izraelju spasitelja Isusa, pošto je Jovan pre njegova dolaska svem narodu Izraeljovu
u propovedi objavio pokajničko krštenje. Kada je pak Jovan bio pri kraju svog života, govorio je: Ja nisam to što vi mislite, nego, gle, ide za mnom jedan kome nisam dostojan da razrešim obuću na nogama. Braćo, sinovi Avramova roda i vi, bogobojazni među njima, nama je poslana reč o ovom spasenju. Jer jeruzalemski stanovnici i njihove starešine ne prepoznaše ovoga Isusa, nego ga osudiše i tako ispuniše proročke reči koje se čitaju svake subote. Iako nisu našli nikakve krivice koja povlači smrtnu kaznu, zamoliše Pilata da ga pogubi. I kad su svršili sve što je napisano za njega, skinuše ga s drveta i metnuše u grob, ali ga Bog vaskrse iz mrtvih. Pokazivao se više dana onima koji su s njim iz Galileje otišli gore u Jerusalim, koji su sad njegovi svedoci pred narodom. I mi vam propovedamo evanđelje o obećanju danom očevima, da je Bog to obećanje ispunio nama, njihovoj deci, kad je vaskrsao Isusa, kao što je napisano u drugom psalmu: Ti si moj sin, ja sam te danas rodio. A da ga je vaskrsao iz mrtvih, da se više ne vraća u truljenje, ovako je rekao: Ispunit ću vam svete i pouzdane reči Davidove. Zato i na drugom mestu kaže: Nećeš dati da tvoj svetac vidi truljenja. David je na ime poslužio svome naraštaju i po Božjoj volji umro, bio je pridodat svojim očevima i video je truljenje. A koga je Bog vaskrsao, taj nije video truljenja. Stoga primite na znanje, braćo, da se kroz ovoga vama objavljuje oproštaj grehova i od svega u čemu niste mogli da se opravdate Mojsijevim zakonom. Njime se opravdava svako ko veruje. Gledajte, dakle, da ne dođe na vas što je rečeno u prorocima. Vidite, vi koji prezirete, čudite se i nestanite, jer ja činim delo u vaše dane, delo u koje nećete poverovati ako vam ko uskazuje. A kad su oni izlazili, ljudi su ih molili da im se ove reči propovedaju i iduće subote. Kada se pak skup u sinagogi razišao, mnogi Judeji i proseliti, koji su Boga poštovali, pođoše za Pavlom i Varnamom. Ovi su im govorili i nagovarali ih da ostanu u blagodati Božjoj. A sljedeće subote okupi se skoro sav grad da čuje reč Božju. Judeji pak videše mnogi narod, ispuniše se zavišću i huleći govorahu protiv Pavlovih reči. Pavle i Varnava rekoše slobodno: Trebalo je da se prvo vama propoveda reč Božja. Ali pošto je vi odbijate i sebe ne smatrate dostojnim večnog života, evo obraćamo se mnogobožcima. Jer tako nam je Gospod zapovedio: Postavio sam te za svetlost mnogobožcima, da budeš na spasenje do kraja zemlje. A mnogobožci, slušajući ovo, radovahu se i slavljahu reč Gospodnju, te poverovaše svi koji su bili određeni za život večni. I reč Gospodnja se sve više širila po svoj okolnoj zemlji. Judeji, međutim, podstakoše ugledne i pobožne mnogobožačke žene i gradske prvake, pa pokrenuše gonjenje Pavla i Varnave i isteraše ih iz svojih krajeva. Oni pak otresoše prašinu sa svojih nogu na njih i odoše u Ikonijum, a učenici behu puni radosti i Duha Svetoga.